Maja Vukić i Mira Milošević planiraju da upišu primenjene umetnosti, savremeno odevanje i dizajn. Za pripreme odlučile su se za školu crtanja, dizajna i mode Mašnica kostimografkinje Snežanje Kovačević. Veoma sam zadovoljna i svima koji imaju slične interesovanja preporučujem da se upišu. Došla sam u Mašnicu da bih usavršila svoje znanja iz umetnosti i stekla sigurnost na prijemu. Snežana Kovačević kaže da škola Mašnica upravo postoji da bi deca naučila da crtaju, a i da bi se pripremila za umetničke škole i fakultete. Mislim da nam dobro ide, a ostali članovi, uglavnom mlađi članovi, odlično isto rade i uživaju. Mi smo se sastali ovde, onako da subota je, pa je to u Ribolovcu jako lepa atmosfera i imali smo čas danas, Maja i Mira. U školi se uči da crta, slika, prave se kolaže, razne tehnike se uče, a pritom se i lepo druže i uživaju, ja mislim, većina. Škola Mašnica se nalazi u Narodnom pozorištu, a časovi se održavaju ponedeljkom i sredom od 17 do 21 čas.